Prosvetni radnici su već duže vreme u štrajku. Oni sa vladom Republike Srbije pregovaraju o zahtevima. Dokle se u pregovorima stiglo, reći će nam Zvonimir Jović, predsednik sindikata prosvetnih radnika Vojvodine za region Zrenjanina. Ulazimo već u petu nedelju štrajka. Što se tiče regije Zrenjanin, štrajk i dalje traje, znači ništa se ne menja. Ono što se novo dešava, što je novost za sve, to je da se vrše pregovori u vezi sa promenom i dopunom kolektivnog ugovora. Reprezentativni sindikati su dali svoj predlog kolektivnog ugovora, sada ostaje da se to usaglasi sa vladom. Kolektivni ugovor koji smo dali na usvajanje je veoma sličan kolektivnom ugovoru koji su dobili policajci. Iako uspemo taj kolektivni ugovor da ostvarimo i u prosveti, mislim da će se steći uslovi da se nastava normalizuje. Naravno, od nas isključivo ne zavisi, zavisi od ministra prosvete, zavisi od vlade Republike Srbije, da li će taj kolektivni ugovor prihvatiti ili ne. Novine neke u kolektivnom ugovoru su rešenja koje su već ponuđena policiji, to su jubilarne nagrade na svakih 5 godina, povećanje procenta prilikom odlaska, procenta zarade koja se isplaćuje prilikom odlaska na bolovanje i tako dalje. A ono što je novina, što smo mi tražili, sad pokušat ćemo da to izdejstvujemo, to je da se iz naše plate izdvoje kao posebno davanje topli obrok i regres za godišnji odmor. U prosveti radi velika većina žena, pa povodom 8. marta pitali smo Ivanu Bošnjak, potpredsednika Sindikata prosvetnih radnika Vojvodine za region Zrenjanina, kako se osjeća za dan žena, a da je istovremeno u štrajku. Ako pogledate stanje u našoj zemlji svih ovih godina, primetit ćete da se žene ipak nikada nisu izborile za to da imaju istu platu kao muškarci. Ako pogledate prosvetu, gde je 70% žena zaposleno, vidjet ćete, prosvet uvijek ima male plate. Htela sam da kažem da je u prosveti 70% žena, a mi imamo ministra muškarca koji preti. Nama ženama je bez obzira na sve što smo jake i što smo hrabre i što smo stabilne i tako dalje, mi smo ipak emotivniji od muškaraca i nama je vrlo lako pretiti. I svakog dana slušati pretnje nije sve jedno, znate, mi svakog dana slušamo te, odbiće nam se od plate, te, ne znam, morat ćemo da uradimo ovo ili ono, morat ćemo da nadoknađujemo, da produžavamo nastavnu godinu. Ministar ima medije u svojim rukama, mi ih nemamo. Ministar se pojavljuje petkom i uvek izjavljuje nešto tako zastrašujuće petkom, da bi ljudi subotom i nedeljom sami kod kuće bili i plašili se. Pregovori sa vladom Republike Srbije se nastavljaju u sredu 9. marta, a istog dana u 18.30 u školi Nikola Tesla biće održana tribina pod nazivom Srpska prosveta danas.